Imamo odmah jednu igru da se razmrdamo. Zove se odgovara ili, to znate, znači ja vam postavim pitanje, ako smete da odgovorite svaka čast, ako ne smete da odgovorite, morate da uradite nešto. Evo, jadna ja. Šta je? Evo, od mime počinjemo. Ajde. Što da ne. Kolika je iznosila najveća razlika u godinama između vas i vašeg partnera? Ženskog. Mislim, ne znam da kaže partnera ili partnerke. Partnera ili partnerke, to je vrlo bitno. Ajde, da budemo precizni. Ali stvarno ne bih na to pitanje odgovorio. Piše odgovore ili tverkuj. Ovo gledaju i roditelji, tako da ne bih odgovorio. Si sigurno neće da odgovoriš? Neću da odgovorim, sramota me. Šta će, koji ćemo challenge? Au, hoćeš da tverkuješ onda? U prevodu. Pa ono da radiš guzom kao plesanči oni. Ne, bi to se ti radio sad u ovom špici. Pa dale, ovdje ako ne odgovoriš, moraš nešto uradiš, ali ti bolje odgovoriš. A, pa neću da to radiš. Ču mu gadost. Jel smiješ da popiješ neku gadost? Ja, da neću. Ajde, daj mi gadost. Daj mi gadost. Čuj, kolika je ta razlika, ali ne smiješ da kažeš. Ne bih znala tačno šta je, ali grozno. Svašta ima tu. Izgleda. Ozbilj, svašta ima tu. Ne, mogu te reći da uopšte nije, ali popiće, pa... Ni to na eks. Dobro, lako je tebi, to je... Au, stvarno je... Bila ovo mala magija, okej. Stvarno je vam pameti, da. Jeste, jeste, važi, okej, idemo dalje. Ajte, mam. Ana. Možda je bolje da ne znam neke stvari. Ognjeno si preskočio. On sebe vrlo pametno odavde. Da, neko lakše za početak. Da, nije u redu. Da se nije, stvarno, nije u redu. A što meni direktno u čelo, a sad je... Što tebe ovo je bilo lakše za njima? Ana, da možeš da promeniš jednu stvar u svom životu, šta bi to bilo? Of, to je limunada si. E, to lakše. Sigurno, da. Ne, da mogu da promenim jednu... Jel moram da budem iskrena ili mogu malo da slažem? Pa kako sada ja? Eto, više bi se posvetila muzičkoj karijeri. Nego? To bih promenila. Da. Dobro, u redu. A i to isto pitanje za mene. Apsolutno ne. Slavice, da li si 100% sigurna da te suprug nikada nije prevario? Smeje se, verovatno, zato što nam bira pitanje. Apsolutno da. Dobro. Čime potkrepljuješ tako si ponudio? E, pa onda, gledano, druge strane, ovako, pošto svaki glumac praktično ima maštu deteta od 8 godina, tako se bar kaže za glumca, u tom slučaju ja nisam bio nikad sa mlađom od sebe. Uvek sa starijom. Tako je. Čovjek se tu osjeća sigurno. Znači, Slavice, sigurna si 100%. Milijardu posto. Desnu ruku daje. Pa mislim, ko bi ti bila sad da to ne bi rekla. Ale na ruka si kao desnu daje. Šalim se, u redu je naravno. Ovo je samo da vidimo kako to sve funkcionira. Idemo na sledeći, mimo za vas. Poređajte sledeće glumce od najgoreg ka najboljem. Vojin Četković, Andrija Milošević, Nenad Jezdić, Milan Kalenić i Biković. Znači Četković, Milošević, Jezdić... Sve sam čuo, ali to je nemoguće uraditi. Prosto mislim, ređati tako. Da kažem da... Andrija Milošević, on je kao član familije, što njega ne mogu da vrstam ni dole ni gore. A ostali glumci, dobri glumci, sad stvarno ih ne bi svrstavao. Kako da svrstam, ajde, mislim, vam pameti. Nemoguće mi je. Ajde, opet ću popiti reku gadost. Nema, da, čekaj, ko ti je najbolji? Ili imaš neko koji bi izdvojio da ti je najbolji? Pa ne, Andriju najviše volim, ali... Ali nije neki glumac. Nije, Andrij je dobar glumac, on nije neki čovek. Ali njega najviše volim. A sad, ovo su sve odlični glumci i moje kolege. I Kalinić je tu, ne zaboravi. Koga? Kalinić, Milan Kalinić. Milan Kalinić, pa dobro, sve to ukupno. I onda, šta ja sad da radim? Da popijem gadost i... Ne mora. Neka, ajde, ne, moram da te izreći, gadost i radost. Dobro, ajde, da. A mene te gadosti opamete. Ana, da li bar malo kriviš Darka zbog svog dugog odsustva sa estrade? Isključivo krivim sebe. To je apropo prvog onog, da. Stvarno, a nije ti ono branio, ne možeš? Ne, naravno da nije. Zaista nije, nego nisam imala kazna. Dobro, kakav ti je sadašnji partner, je li te on podržava u tome? Meni se čini da da. Kao što vidiš, da. Uvijek ovaj prošli put! Ej, stavaj!
Bili, ja moram jedno pitanje samo izbiti. Ti ovde stolicu jednu, molim te, za njega da napraviš. Ne, on kad bude bio spreman, može da uđe da kaže par reči. Njemu je otvoreno mesto, znači, Daniel, kad god hoćeš. Ali pohvala si bila da je neki auto si dobila. Dobro. Da li je to možda poklon od njega? To je poklon od autokuće. Dobro, okej. Je li autokuća Mercedes? Jeste. Kako si znao? Pa, zato što sam video to sve. Znači, ognjene. Oslobno vreme špijunira. Znaš kako se ja ljubim isto, veruj mi, brate. Daj mi šans. Ognjene, imam jednu zamerku. Ne vidim nigde Nedeljković Rakiju iza tebe. Na ovom zidu. Pa to sad može kad se Daniel otvori, posle sad smo... A ono ste... Da, da, ovo sad ti moram da probaš ovu našu tribunovu, da viš kako je. Dogovoreno. Viš kako protura svoje ove ljude, okej. Dobro, dobro. Dobro, idemo dalje. Idemo redom. Slavice. Ko je po tvojom mišljenju najviše propao iz tvoje ekipe takmičenja? Propao? Propao. Citiram, citiram. Kome se najviše ugasila karijera iz tvoje ekipe? Meni. Kako bre tebi? Pa ti vidiš da imaš pesmu, viš da su u emisiji, gostuješ. Pa do, pa svi mi imamo pesme. I svi snimaju. Jel' je baš niko propao? Ma ne znam na što misliš propao. Pa iz tvoje ekipe s kojim se takmičila. Sa kilažom, sa... Upustio se. Da. Izgledom, karijerom. Najviše se ugojio Nemanja Nikolić. A karijerom ko je najviše propao? Pa kad smo padali, svi smo isto padali. Jao, dobro, ajde, dobro, okej, ali ovo su malo tako, svi ste isto propali. Ajde da popijem to što treba i ajde. Svi za jednog, to je da malo... Pa kažeš tako, s kim si najmanje dobra iz ekipa, to ime kažeš. Pa sa svima sam dobra, mislim, pazi, poslednji ko je najviše pao sam ja, šta, to je istina. Ne moraš da piješ. Onda ne moram da piješ. Dobro, ali si se dočekala, vratila i... Pa naravno, pa nema zime za mene uopšte. Dobro, okej, za tebe nema zime. Hvala ti, dosta, dobri su bili, ajde, neću više ih matretirati. Da, neću, jer odmah kreće, a što ovo, a što ono, a šta?